Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ponovo igramo Dusty Trip, zato što su stigao neki novi update i valjda je sada mnogo bolje i valjda će da bude kiša meteora. Tako da sam hteo to da vidim, taman da vidimo dokle ćemo da stignemo. Kiša meteora ne bi trebala da je toliko opasna, ali ako vas udari, bukvalno će da vas uništi, tako da jeste opasna, ali ima malu šansu da vas pogodi, tako da nadam se da mene neće da pogodi. I ne znam da li... I takođe, nekako su put izgleda update-ovali, mnogo bolje izgleda, sve je nekako mnogo lepše, tako da je ovaj update stvarno dobar i baš mi se sviđa. Kako god, pokušat ćemo da stignemo malo dalje i evo je prva nova kuća, ja mislim. Ne, ovo je bilo ovako, ja mislim, ne? Da, bilo je bre ovako, nije ovo ništa novo, ovo je pumpa. Ovo je samo obična pumpa, ljudi. Nije ništa novo. Kako god, hoću da vidim dokle možemo da stignemo, pošto možda čak i uspemo da stignemo do 20.000, vidjet ćemo koliko ovde ima gasa. Odlično, sve ćemo da sipamo i vidimo se kad nastavim putovanje. Ljudi, pronašli smo pištolj, što je odlično, i ovi zombi se ne pomeraju, tako da ćemo sa... A, okej, pomeraju se, ipak zatvaraj vrata. To je to, imamo, uzeli smo gas, imamo valjda... litar i 700 gasa, tako da je to odlično, imamo pištolj, tako da možemo da nastavimo naše putovanje. Idemo ljudi dalje. I čekamo tu meteorsku kišu da se pojavi konačno. Okej, stigli smo do još neke građevine. Idemo napolje da vidimo šta ima tamo, da li ima nešto korisno ovde. Ovde ima TNT, to ćemo da uzmemo, možda nam zatreba. Emo, šta? Ovdje ima neko oružje. Ou, ladna municija! Pronašli smo municiju! Odlično, daj ovamo to. Pronašli smo municiju i TNT, to će da mi treba, definitivno. I ako stignemo do 20.000, treba će mi definitivno TNT za one sve zombije što dolaze na kraju. Tako da TNT mi je koristan, definitivno. Imamo dosta municije zapravo, odlično. Ajde da vidimo šta još ima unutra. Okej, nema više ništa, tako da idemo odavde, našli smo dobre stvari. Okej, pala je noć, mrak je sada ljudi, tako da se vozimo po noći, stižemo skoro do 3000 km, što nije bukvalno ništa u poređenju gde treba da stignemo, ali polako, imamo goriva, treba ćemo da pronađemo i vodu i možda još neke stvari. Ova kuća mala je, ne verujem da ima nešto, nećemo da se zaustavljamo. Idemo mi samo dalje. Motor mi se nije pregrejao još uvek. Goriva imam odlično. Odlično. To je to. Sada samo treba da ne padnemo negde ili negde da se upoubijamo ili da udaramo u kamen. Ovo do sad... A, vidio sam. Da vidimo šta ima. Čisto da prođemo da vidimo šta ima. Ima mutanti, ali unutra mislim da nema ništa korisno. Ništa ljudi. Idemo... dalje, samo što jedva kreće ovaj moj kombi. Okej, evo ga, ide polako, odlično, idemo dalje. Ou, koja peščana oluja, bukvalno ne mogu da kontrolišem ovaj moj kombi, gle kako me gura. Okej, možemo mi to, samo treba da nastavimo, da se krećemo i bit će se, u stvari najpametnije bi bilo da zakočimo i da uključimo ručnu, da podignemo ručnu, ali džabe. Nećemo to sada da radimo jer hoću da se krećem. Hoću što pre da stignem do 10.000, pa čak možda i do 20.000. I iskreno ne znam zašto nigde nisam video još uvek tu meteorsku kišu. Ne znam da li to postoji još uvek, ali za sada meteorske kiše apsolutno nigde nema. Hajde staćemo ovde da vidimo šta ovde ima. Da li ima neki... neka voda ili nešto. Treba će nam voda za motor. Da vidimo šta ima. Dobro. Imamo pištolj. Okej, evo ti. Glupavi zombi, mutant. Dobro. Ovo, pala je mrak. Ovo, sad je skroz mrak, brate mili. Ništa se ne vidi. Dobro, šta imamo mi ovde? Da li imamo nešto korisno? Ovo, možemo da jedemo. Odlično. A šta je ovo? Ooo, pištolj, ladno. Je li to moj? Ne? Ne, evo ga ovde moj.
Ladno, imamo dva pištolja, ljudi. O, brate mili, koliko oružja smo pronašli. Ja nisam stavio svetla na ovaj moj kombi, tako da bit će teško da se krećemo. Tako da sačekat ćemo mi ipak da dođe dan. Ipak ćemo da nam stavimo, ljudi, malo da se krećemo, ali pažljivo po mraku. Ovde imamo gorivo, to jest gas, koje ćemo da zakačimo ovde. Zašto neće da se zakači, koji đavo? Ok, pronašao sam neku kuću, trebali bi da ubijemo ove glupave mutante i da vidimo šta ima u ovu kuću. U ovoj kući, lelelele, zaglavio sam se, dobro nisam. To je to, mrtvi su svi. Odlično, vraćamo, lele, ne. Oluja. Nadam se da neće da mi odnese, kombi. Valjda neće. A, ovo je za TNT, ladno. Čekaj, pronašli, nije TNT, nego bomba. Znači, kad ovo kliknem, ovo će da eksplodira. Ok, ovo će možda da mi treba. Ok, ljudi, krećemo dalje. Konačno je stigo dan, više nije onako mračno i sad možemo lepo da vidimo šta je ispred nas. Opet TNT, odlično, odlično. Treba će mi baš puno TNT-a sve jedno za onoliku gomilu zombija. Ovdje ćemo da zakačimo i video sam da ima hleba. Ja sam poprilično gladan, odlično. Tamo su zombi, dobro, ovde nema ni jednog. Pizza, odlično, može. I ovde nema apsolutno ništa korisno. Šta je ovo, ništa? Okej, samo je tu bio novi motor. Što nije loše. Okej, ljudi, tornado se pojavio. Nadam se da neće mene da usisa ovaj glupavi tornado. Ajde da vidimo šta ima ovde. A ovde, nema ništa, bukvalno nema ništa. Džabe sam trošio metkove, jao, brate mili. Kako mrzim kad se ovo desi. Okej, ovde je neka kuća, nadam se da ima vode ovde. Jer mi se bukvalno pregrejao motor. Jel će da eksplodiraju i... Ouuu, razvalili smo ih, ljudi. Ajde da vidimo šta ima ovde. Kako je moguće da nigde nema vode, ama baš nigde. Imamo barem ulje smo pronašli još. Ali ulje jako slabo trošimo, tako da nam nije toliko potrebno kao voda. Ljudi, ne znam kako se opet nije snimalo, ali su me izrešetali oni ljudi kad treba da prođete 10.000 km, tako da, da, izgubili smo. Okej, vreme za mali glitch. Ićemo sa ovim i pokušat ćemo da raidujemo onu bazu na 20.000 metara. Gle, ladno sam poleteo. Jel ovo crkva? Ladno! Šta su ovi? Vampiri. Okej, jel ima nešto korisno ovde? Sem hrane. Ej, jao, glupavi monstrumi. Okej, vampiri su tu. Bukvalno i vampiri su tu. Okej, ajde čao. Ajde čao. I ulazim ja u svoje vozilo i beži! Okej, beži. Brate mili, nisam očekivao da postoji vampiri ovde. Ja mislim da idemo najvećom brzinom ikada. Gle ovo. Gle ovo, koja brzina, ladno. Okej, da, izgubili smo ovo, definitivno. I ovdje ću da završim video, nismo vidjeli meteorsku kišu, nažalost. Pišite mi vi dole u komentarima da li ste vi vidjeli meteorsku kišu. Izgubili smo ovo naše vozilo, ali barem ste vidjeli koliko može da ide, koliko brzo može da ide. Znači, ta brzina je potpuno neverovatna. Ovdje ću da završim video, malo smo igrali, malo smo pokušali da pređemo igricu, ali nismo uspeli. Ni sa ovim vozilom, izgubio sam skroz ono vozilo. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Nismo vidjeli, nažalost, meteorsku kišu i to mi je jako žao. Hvala vam i vidimo se.